Manu je, kao što se sećate, prvi pozdravio Žikine istraživačke poduhvate sa Lazom Kostićem. A evo, forum je i prvo mesto na kome ćemo zajedno proslaviti jedan vrlo važan događaj, događaj koji, nažalost, još uvek prolazi prilično nezapaženo. Nekada se to zvalo Oktobarska nagrada grada Beograda. I kad se kaže neko je dobio Oktobarsku ili Sedmojursku nagradu, to se znalo. Šta znači? Žika je dobio sada povodom Dana grada Beograda, koji traje produženo nekoliko dana, april, tu nagradu grada Beograda, zajedno sa 19 izuzetnih laureata, i to je uistinu jedan bio svečani trenutak koji je trebalo svečano i da se obeleži, a naročito da se iskaže zašto je neko dobio nagradu. Kako je to izgledalo, ja ću vam pročitati, jer sam kao član žirija koji učestvuje u dodeljivanju nagrade bio u situaciji da učestvujem u promociji prvog dana, kada su učestvovali samo oni koji su radili na evaluaciji knjiga, a drugi dan sam učestvovao kao stajač, gledalac, jednom činu koji je bio svečani, ali je trajao sat vremena, kako bi za 15 minuta, nije 15 minuta, šalim se, ali za sat vremena, diplome bile uručene, na brzinu bili napravljeni snimci i dolazili bi sledeći. Evo ovako izgledalo. Na osnovu člana 10 odluke grada Beograda, službeni glasnik, Komisija za dodelu nagrade grada Beograda i za društvene i humanističke nauke u sastavu Drana Langović, Milićević, Drosima Abramović, Drevjana Brisaljević, Dredarko Marinković i docent Tatjana Ilić-Kosanović na sednici održanoj 26.3. jednoglasno donela sledeću odluku: nagrada grada Beograda za delo iz oblasti društvenih i humanističkih nauka za 2018. godinu dodeljuje se profesoru dr. Žiki Bujukliću za delo Pravnički dometi pesnika Laze Kostića. Kraj. Tako je Žika naš proglašen, kao što su svi proglašeni, a niko nije, ne samo za Žiku, nego i za ove ostale, čuo šta su ti ljudi napravili. Od 19 laureata, skoro svaki od tih nagrađenih je načinio neki mali potrag. Počeo od našeg sjajnog muzičkog umetnika Tasovca sa onim njegovim fantastičnim muzičkim ostvarenjem na Ušću, ozbiljna muzika pred onoliko ljudi, sa ovim što sada priprema, pa redom, mnogo bi daleko odvelo ako bih ja sada nabrajao. I jedino što sam mogao da uradim, to je što sam naše kolege, bivši student, prijatelj sa televizije Studija B, zamolio: dajte ljudi, napravite serijal. Svakome od ovih laureata dajte po pola sata, 45 minuta, kao što je nekada bio emisija Moj Beograd. Neka ispričaju šta su zaista uradili. Koliko su oni doprineli kulturi grada Beograda, kulturi Srbije, pa boga mi, evropskoj kulturi. Ono što se nije dalo čuti, ja ću vam sada kratko reći, a to je da je konkurencija bila veoma ozbiljna. Konkurencija je imala 8 vrlo, vrlo značajnih dela, 3 su ušla u uži izbor. Jedno delo je štampano u Oksfordu, na engleskom. Drugo delo koje je isto bilo u najužem izboru je bila zaista jedna izuzetno značajna knjiga o jubilarnoj 1918. iz pera jednog isto jako autoritativnog istoričara, i treća knjiga je bila Žikina. Ja sam veoma radosan što sam bio član tog žirija, ali sam odmah svima rekao moram da se izuzmem. U glasanju moram da se izuzmem zato što je Žika moj prijatelj i kolega, rekao sam sve što mislim o toj knjizi, ali svoj glas unapred sam rekao da neću dati ni jednoj knjizi, zbog toga što je jedan od tih autora, onaj drugi, to ne znam da li Žika zna, moj tazbinski srodnik. Moja supruga Boba se preziva upravo kao i taj autor.
šalu na stranu, ja sam ovo mogao da uradim, bit ću iskren, zato što smo pre sednice malo se konsultovali i jednoglasno, ali stvarno, potpuno jednoglasno. Svi ovi ostali članovi žirije rekli su, sve tri knjige su stvarno izvrsne, ali ova Žikina knjiga je iskorak i ovo je istraživački poduhvat. I one druge su knjige izuzetno vredne, i onih osam u celini, međutim, ono što danas imamo sa nama i pred nama, to je zaista knjiga koju ste već mogli čuti, ali prvi put vidite i diplomu, nagradu grada Beograda. Ako sam kritikovao ceo protokol, ovo ne mogu da ne pohvalim kao jedan lep gest, kao jednu zaista vrlo reprezentativnu i svečanu formu koja će ostati u znak sećanja u porodici Bujuklić, nadam se, kroz mnogo generacija, jer kako su krenuli Bujuklići, još malo pa će biti kao Topalović. Žiko, srećna ti nagrada. Svima vodi 5-2 za unučiće, tako da... Imate, mlađi ste, ima vremena. Mnogo smo svi radosti što smo zajedno, ja sam posebno radostan što je ovako puna naša šestica i što je, naravno, ovoliki broj ljudi došao da sa nama, sa Žikom pre svega, podeli jednu ovako zaista značajnu nagradu, značajnu za Žiku, porodicu, ali zaista značajnu za našu katedru, za pravnu istoriju i značajnu za pravni fakultet. A sada, naravno, glavni naš današnji gost. Nije gost. Hvala te. Svima koji su došli da podelimo zajedničke radosti, jer kad je lepo, onda se vide prijatelji. Kod nas za ovih godinu i po dana u porodici su događale razno razne stvari, pa evo između ostalog i ovo što je kolega mu ispomenuo, dakle, novo unuče. Tako da ona osoba koja je posvećena ova knjiga, to je osoba koja trpi ovog čoveka jedno 4 decenije. I ja joj se zahvaljujem i napisao sam tamo moje vesti na zahvalnicu. Nije tu jer je Mateja bio mnogo preči jer on bolestan, a ja sam zdrav. Prema tome mali Mateja već preuzima premudstvo i tu smo gde smo. Ono što je bitno to je da za godinu i po dana od kako sam držao predavanje u prepodne petici, da sam bio u velikoj dilemi da li da ponovo pričam o Lazi Kostiću, jer mislim da je to sat i po trajalo, ja sam potpuno već zaboravio, sticam raznih tehničkih problema, tek pre mesec dana je taj snimak stavljen na YouTube, ja sam se zaprepastio da sam neke stvari koje sam tamo rekao ispustio da kažem u knjizi, jer je knjiga tek tada pisana i da bi mi bilo možda korisno i da sam ja to oslušao nešto deklaranije. I posle godinu i po dana, sem ovih lepih porodičnih događaja, desila se i ta lepa stvar da je ta knjiga ugledala svetlo dana i Fadja opet je ovo nanovo isto da priča. Kad sam pogledao taj snimak, shvatio sam da je moram održati nastavak iz jednog prostog razloga, a to je da kada sam to govorio, ja tada u stvari još nisam ni u snu sanjao da ću otkriti ono što tek dolazi. A to što sam otkrio nalazi se upravo u toj monografiji i potpuno ima smisla da se onda nastavi ta priča i da se u njoj nešto kaže i onima koji to eventualno nisu slušali, neću da odslušati, ja neću da ponavljam, nego ću reći to što je novo. A to što je novo, to je razlog zbog koga je ova knjiga se našla tu gde i meni je to drago, jer znate što je u društvu, to sam rekao i u onom predavanju, malo sam odslušao sebe, da se ne bih ponavljao pomerenih vrednosti i mnogih stvari koje znali su moji studenti dok sam bio ovde redovni profesor i u redovnom statusu, sad se nešto promenilo, ali dobro, to sve ide svojim tokom. Tako da studenti su znali da ja sam o tome govorio uvek, da sve ovo što mi učimo, što radimo i što želimo nešto novo da saznamo, treba prvenstveno nama. A da li ćemo mi gledati i one emisije koje su ispod svakog našeg kulturnog, intelektualnog nivoa, oni ko hoće sebe da spusti na taj nivo, oni u tome nalazi sebe, a protiv toga nemam ništa, ne spadam, oni koji će tražiti da se to zabrani. Ali ono što je problem, to je ovo što je Sima rekao, dakle, da li ono što su vrednosti prave, ne moja knjiga, Ivan Tasovac nije pomenut u politici, dakle, ceo izveštaj u politici bio o dodeli nagrada, mene nema, Ivana Tasovca nema, neka bude
onome koje to sastavio na dušu, ali je problem u tome što naše društvo treba upravo to kontra, dakle to što je suprotno. Ne ti ukidaš, da zabranjuješ, da ono sad ima svoj kanal i svoj upravljač i on će odrediti, ali daj da napravimo ono što je vrednost, da se istakne i da mladi ljudi koji su, evo, večeras došli ovde, koji su mogli provesti veče na svakom drugom mestu, uz neki kafić i uz neki provod, oni su rešili da ovde dođu i ja sam zato veoma zahvalan, jer ja bez tih mladih ljudi, takvih, ne bi bio ni ono što sam bio, ni ono što ću u buduće biti uvek, a to je čovek koji voli nauku, voli nešto što je lepo i koji u knjigu nije pisao ni zbog M-ova, M1, M50, M51, M52, blablabla. On je raznorazne gluposti koje našu vrednost numerički prikazuju, to je poraz i naše struke i bolonjske cele te priče, jer iza tih numeričkih iskaza se ne može reći šta se krije. A vi, dakle, kad uzmete u knjigu u ruke, kada to čitate, onda možete da kažete da li to vredi ili ne vredi, da li ste nešto saznali ili niste. Elem, ono što smo prošlog puta rekli, nešto moram malo i pomenuti, znate kako, imam serijama, raznim imate šta je bilo u prethodnoj epizodi, pa to traje, onda 5 minuta ta serija, onda reklame 20 minuta, pa onda opet 5 minuta, onda šta će biti u sledeće, e tako, ali bez reklama, moram ja malo da vas podsjetim. Laza Kostić na Pravnom fakultetu zavredio već sat i po predavanje, još jedno predavanje plus, a mabre, kad ima ovom pravu nešto da se kaže o nekom velikom pravniku, ne onda se priča o pesniku Lazi Kostić, šta će on na Pravnom fakultetu? I za ovaj profesor Žika Bujupić nije našao da napiše nešto pametnije nego da se bavi pesnikom, koji je to tako malo uvrdi pravo. Jer tako je prikazano i u seriji koja 12-11 epizoda, koliko li je bilo, prikazalo da je na veoma pristojan način, ali tamo je samo rečeno da je doktorirao 1866. godine 1. maja na Kraljevskom univerzitetu u Pešti i to je uglavnom bilo sve. Ja, dakle, o drugim njegovim aktivnostima vezanim za pravo sam govorio, ali ono što je novo, e, to će biti temu upravo ovog sadašnjeg izlaganja. Ja sam prošlog puta to isto ponovio, dakle, da je Laza Kostić bio i književnik, i pisac, i pesnik, i diplomata, i filozof, i estetičar, i bavio se i sportskim aktivnostima, i bio na čelu 1871. godine Društvu novinara Srbije. On je bio političar, tri puta u zatvoru. On se, avanturista, čovek koji se, bon vivant, živeo playboy, kako vi to možda bolje razumete, koji je živao jednim lagodnim, lepim životom u mladosti i za razliku možda od većine vas koji su, koji prebrojavaju se koliko imaju do kraja meseca, što od džeparca, što od stipendije, on to nije nikakav problem imao. Dakle, on je imao dobro zaleđe materijalno, ako ništa drugo, dobio je jedan veliki zemljišni posjed od svog ujaka i to je za vreme svojih studija krčmio po raznim pivnicama, kockao se na veliko, a za to vreme stvarao veličanstvene pesme med javom i snom, već prve drame, znači, već u njemu se vidi, dakle, taj talenat, pa onda čak koliki je talenat da potroši pare i da kada i to potroši, onda uzima zajam od onih koji su blagodejanci, to se kaže stipendisti, koji su tekelijanom dobijali neku sitnu stipendiju, on od njih pozajmljuje i, dakle, onda im vraća. To je taj, dakle, Laza. Znači, dok je on studirao, on je bio lepo obezbeđen i nešto se baš nije mnogo ubijao da to baš nešto mnogo brzo, dakle, završi, ali je problem bio u tome što mi nismo znali kako je to studiranje izgledalo, jer oni koji o njemu pišu, a to je, dakle, njegov lični doktor, veliki prijatelj Simonović, uspomene na doktora Lazu Kostića, i čuveni biografsko delo Laze Kostića Milana Savića. Oni su mnoge stvari do detalja opisivali, ali ono što mene i vas ovde najviše interesuje, nema kako je on studirao. Pisma koje su sačuvane, koje su, evo sa treći tom izašao skoro, po nešto neka zrnca tek spomenu uzgredno, njih to ne interesuje. U tim dopisima, tim prepisci,
Onda tome mnogo ne piše. Vidimo da mu šalju neke knjige koje su mu potrebne za studije, vidimo da za neki suplement iz kanonskog prava mu trebaju neke knjige i on to naručuje, pogotovo tu iz kanonskog prava, i sad ja ne znam zašto mu je to potrebno, zbog čega, ne shvatam, ne možeš da objasniš kad nemaš zaleđenu te cele priče. I onda u stvari jedino što može da saznaš to je da je on 4 godine studirao, i da je posle te 4 godine morao da završi ono što se zovu specijalni, to je strogi rigorozumi. To su ispiti, strogosti, koji podrazumevaju, moja Bolonja, sad slušajte, dakle, da moraš da položiš u roku 2 godine ispite koji traju po negde od 2 do 2,5 sata pred četvoročlanom komisijom, i u svakom od tih rigorozuma su obuhvaćeni ispiti, sad da ne idem po redu kako ko je, nego prirodno pravo, rimsko pravo, kanonsko, austrijsko građansko, ugarsko, krivično, statistika, političke nauke, što ne znači isto što i danas političke nauke, menično pravo, možda sam nešto propustio, i sve to, dakle, kada položiš, tek onda možeš da ideš na doktorski ispit. Prema tome, možete da zamislite vi šta znači iz svih tih oblasti se usavršiti i iz svih tih oblasti polagati pred najboljim profesorima, otko to znamo, sad ćete čuti, dakle, najboljim profesorima tog univerziteta, i čak saznate da taj suplement gde on tražio dodatnu literaturu, da je naš dragi Laza Kostić pao iz kanonskog prava. Gde je Dalibor? Dalibore, tako da znaš, evo naš mladi kolega koji predaje crkveno pravo, prema tome on je tu i pao. Pa je posle, u roku od 2 meseca, slušajte, pred petočlanom komisijom polagao i položio. I taj ispit je trajao preko sat i po, jedan ispit. Samo taj jedan ispit. Prema tome sve to nisam znao, nego mi se kazalo samo, tako. Ne, ne. Nego je trebalo, i to sam vapio tamo na tom predavanju, ovaj, u petici pre godinu i po dana, kako ćemo saznati kako su izgledali ti njegovi ispiti, kako ćemo, ja sam rekao, neću nikada verovatno saznati, ali sam dodao pametnu rečenicu, ako ne budem našao nekog Mađara koji će mi pomoći da u arhivama ovim mađarskim dođem do tih podataka. Znate šta, kada skoče, hoće. Ja volim te mreže kompjuterske, društvene, socijalne i tako dalje, i one su fantastične. I preko njih mnoge stvari sam saznao. Znate koje su 100 puta bolje? Ljudske društvene mreže. Dakle, one prijateljske. One koje znate ljude koji su u arhivama i koji se time bave i koji vam mogu pomoći 10 puta, 1000 puta više nego bilo koji kompjuterski podatak. I jedan, dakle, od te kolega je Vojko Malović, možda ga nešto sprečilo da dođe, izuzetni stručnjak koji u arhivu Jugoslavije radi, koji direktno je u kontaktu sa peštanskim kolegama koji u Tekelijanumu imaju Srpski institut. I u tom Srpskom institutu Soltan Ada, čovjek koji zna i srpski, jer je ovde sve vreme živo i studirao, a koji sada tamo živi, koji zna mađarski, hvala Bogu, jer je Mađar. I šta ćete lepše nego da preko tih ljudi dođeš u kontakt direktno sa univerzitetskom, dakle, arhivom, i sa ženom koja je direktor toga arhiva, doktor Varga. Znate šta, to da je neki službenik, onaj obični, kako većina rade po tim arhivama i po tim ovoga, dakle bi, znate, dođite tu pa ćemo vam pomoći, ne. Dakle, ona je uzela i preturila sve što je mogla, a očigledno da je mogla veoma mnogo, da mi pomogne da nađemo te dokumente. I preko kolege Zoltana Bade, koji je prevodio, mi smo bili u kontaktu, i posle nekoliko meseci došli smo do ovih podataka o kojima ću vam ovde zato govoriti. Posle toga su otišli i u druge arhive, otišli su i državni arhiv, dakle, mađarske, ovaj malo pre to Etveš Loran biblioteka, to je najveća univerzitetska biblioteka, i Sečenji biblioteka nacionalna u ovom. Dakle, sve su one prečešljene na ovaj način na koji sam, dakle,
objasnio. Prema tome, sa tim podacima, situacija se iz temelja izmenila. Dakle, ja sam pokušao da dođem do zlatnog grala, dakle, onog koji je najbitniji, a to je disertacija doktorska Laze Kostića. Profesor je ovdje doktorirao i objavljena je knjiga pre 10 godina, dakle, gde se govori o tome da je Laza Kostić doktorirao upravo na temi Tezes, Scientis, Juridicis et Politicis. Dakle, teze iz pravnih i političkih nauka. I što je najlepše, o tome sam govorio pre godinu i po dana, tako da neću mnogo na tome se zadržavam. To je moj kolega, Srđan Šarkić, on bi bio tu da nije u Kapadokiji, drugi recenzent, evo, zahvaljujem se recenzentima, drugi recenzent je moja kolegica Milena, ona je Pogojec, ona je sada u Beirutu, tako da, i trećem mom recenzentu iz Zagreba, Marku Petraku, koji je divan kolega, koji je tu bi mnogo pomogao, jer upravo zbog materije koja je ovde u pitanju, on je ne samo izvanredni romanista, nego i pravni istoričar, on bi tu izuzetno pomogao i napisao recenziju, što je zaista za svaku pohvalu. Prema tome, Srđan Šarkić, profesor iz Novog Sada, je preveo te teze. A šta ste onda otkrili novo? Prvo da vidimo šta su teze. I to sam ja tamo rekao, misleći, preuzeo sam njegove stavove. Šta su te teze? Da, ovo nisu teze. Ovo je knjiga u kojoj se nalazi u tome da je on diplomata po njegovoj diplomatskoj aktivnosti, o njegovim aktivnostima vezane za sport, o njegovim, dakle, razno raznim aktivnostima. A šta je, ovde su teze, 6 stranica. Na latinskom jeziku, jer se na latinskom i branilo, i tih 6 stranica sadrže šta? 10 oblasti u kojima se nalaze upravo ono što je na rigorozumu polagao. Teze iz tih oblasti. Prirodno pravo, kanonsko pravo, rimsko pravo, ide neveđen, tako dalje, tako dalje. I kada pogledate to, vi onda teško možete da razumete o čemu se radi. I kolega, o tome nisam prošao po da govorio, pa moram sada malo više, je, Šarkić, je pokušao da rekonstruiše šta bi moglo da bude u stvari odbrana ovih teza. Na koji način? Evo, ja sam izabrao iz rimskog prava, da biste vidjeli, to je jedna ex iure romana. Jus gentium alien fuit apud romanus, alien est apud nos. Pravo naroda, jus gentium, ili beše kod Rimljana, ili je kod nas. Onda, faktičke tužbe, sećate se, akcijone se. Razlikuju se po nastanku od drugih faktičkih tužbe. Druga teza. Savesti država stiče svojinu na odvojenim plodovima. Četvrta. Publicijanska tužba na stvari ponekad je protiv svojine na stvari. Peta, čak i ono što je prirodno, dugo je dospeva na naplatu. I šesta, nasleđivanje putem fideikomisa nije ništa drugo nego posredovano nasljedstvo. Čemu se ovde radi? Kako neka nemušta priča u kojoj je... E, upravo to je ono što mi ne znamo šta je iza toga bilo. I onda je Srđan Šarkić uzeo i pokušao da ispriča šta je svaka od tih teza mogla da bude diskusija na tu temu. I da onaj koji te ispituje, on izabere koji će tezu iz bilo koga. Ne znam koliko ih je bilo pitanja, ali tačno se, dakle, zna da su morali na te teze da odgovore. I to je bio, dakle, onaj deo koji nije bilo sporno da je postojao. I to smo manje više, evo, svi prihvatili i znali, verujući da je to u stvari njegov doktorat. Čak to je pronađeno ne jedan primjerak, nego više primjeraka, jer to mora da se oštampa ranije i kada neko hoće da se uključi u tu odbranu, on to lepo pročita i čak piše, u 12 sati će biti odbrana, pa što se zna, i jedan primjerak, najdragoceniji verovatno, sa posvetom Laze Kostića je Matici Srpskoj poklonjen. Dakle, tu ništa nije sporno. Međutim, meni đavo nije dao mira i sad krećemo na ono što je novo. Čekaj, to je serija Matice Srpske. Ovo su isto knjige iz Matice Srpske. U mojoj biblioteci to stoji. 40 godina ranije, na tom istom fakultetu, Kraljevskom univerzitetu u Pešti,
tezu brani ni manje ni više Jovan Hadžić. Ne znam da znate ko je to. Jovan Hadžić. De causis matrimonium dissociantibus juxta disciplinam ortodoxe ecclesiae Christi orientale. Sa uzrocima razvoda braka prema učenju istočne pravoslavne crkve Hristove. Čekaj, čoveče, ovo je imao disertaciju u pravu u kojoj se na 40 i nešto strana sa fusnotama piše ceo tekst 40 godina pre Laze Kostića. Idemo 40 godina unazad. Još 40 godina unazad. Isto objavljena teza. Sava Tekelija, ko nije sad taj? Pa to je onaj koji ima Tekeljanu, prvi doktor prava Srbin u Ugarskoj. I čovjek koji manje više nego brani disertaciju juridika de causa et fine civitatis. Pravna disertacija o uzroku i cilju postojanja države. Pravna disertacija. Nešto već tu meni... Gde su teze? Posle tih 34 stranica, teze iz vaskolike pravne nauke, pozicione, što isto, dakle, su teze, ex universa jurisprudencija. Prema tome, posle tog teksta idu 6, 7, 8, 9 stranica teza kod gospodina Save Tekelija. Gde si, Joco Hadžiću, dođi ovo Hadžiću da te ja malo ovde preslišam. Znači, debela, pogledajte vi sa, dobro sa prevodima, to ide ta cijela disertacija. I na kraju, tezes ex universa jurisprudencia scientis politicis. Teze iz prava svake vrste političkih studija. To je tezes scientis jurisprudencia, to je isto. A da su to potpuno iste ove, teze? Ne. Iz istih oblasti. Isto poređene u tih desetak oblasti pravnih. Ali svako sastavlja svoje iz kojih se sprema da odgovara. Aha, znači prvo ide disertacija, a onda idu teze. I to 40 godina ranije, pa još 40 godina ranije. Znači isto na pravnom fakultetu na Kraljevskom univerzitetu prešli. Tu mi nešto neštima, nešto tu, Laza, mora da imaš nešto. Žao mi je što kolega iz Novog Sada, mladi Uroš Stanković, nije tu, koji je iz Novog Sada jednostavno otišao u Maticu Srpsku. Ja ga pitam, molim te, pogledaj da li se tamo nalazi nešto, osim ovih teza, ovih šest strana štampanog izdanja, da li možeš, jer on stalno tamo visi, to je dečko, mladi dečko, mladi, perspektivni, veoma perspektivni naučnik, koji bolje zna arhive ovu preko puta ovde i onu u Novom Sadu, nego možda oni koji tamo rade. Verujte mi, je prošlo jedan dan. Snimak, cap, stiže, šta? Doktorska, original, diploma, Laze Kostića. Ja sam tada shvatio da sam na zlatnu žicu naleteo. Prvo zašto? Prvo što, verovali mi je, Matica Srpska. Srpčan Šakić se tim nije bavio, njegov bio zadatak da to prevede. Tako to nije ulazio, to nije bio njegov zadatak. Rekao sam pre godinu i po dana, moram tu tužnu činicu reći. 20 godina je njegov rukopis čekao da bude objavljen. 20 godina Matica Srpska. Dakle, i da nije bila godišnjica smrti Laze Kostića, pa je tim povodom to bilo. Pa je još na čelu Matice tada bio naš kolega koji je sa pravnog fakulteta, pa je on tu verovatno, tu se nalazi njegov ime pripomogao. Pitanje je da li bi to bilo objavljeno. Ali u toj knjizi celoj ne spominje se, apsolutno, diploma Laze Kostića koja se nalazi gde? U arhivi Matice Srpske u Novom Sadu. Moje kolege, zajedno smo gledali to, vidite, rukom pisano, sa pečatom, dakle, original, i bavili se prevođenjem, jer nam je latinski ipak deo naše struke. Međutim, znate kako, postoji društvo klasičara, u kome smo svi mi zajedno, slučajno baš je tada bio kongres
I na tom kongresu ja, moje izlaganje je bilo tom mom otkriću. I sazna osoba koja je uža specijalnost doktor, ove, diplomatička građa i prevodi diploma sa latinskog, docent sa Novosadskog filozofskog fakulteta, Milica Kisić, koja je izuzetno ne samo stručnjak za latinski, nego koja divno prevodi i koja zna ono što Žika Bujpriš ne može i ne treba da zna, jer to nije posao, da razrešuje skraćenice, razrešava skraćenice iz kojih se ne može uopšte ove titule, zvanja, sve ovo što nalazi, uopšte da se prevede. I kada smo sve to, dakle, sredili, evo, napravili su mi u ovome dosijeu prevod u obliku ovog originala. I sad, ajde malo da pročitamo. Pošto je to prvi prevod koji ne postoji. U politici je izašao i možda ga je neko pročitao, ne znam da li je, ali mogu reći sa ponosom da je Laza Kostić od Ozga sa nebesa bio presrećen. Jer je u politici na naslovnoj strani bila diploma njegovog doktorata. I da je on koji u Beogradu doživeo najveća poniženja, od toga ostavit ću ostalo, od onoga najgorega, da na velikoj školi u Beogradu ne samo da rimsko pravo nije primljen, nego nije primljen, dakle, ni za statistiku, ni za državno pravo, ni za nekoliko još predmeta gde je konkurisao. Dobro, da pričao sam prošlo puta, da ne ponavljam, primjer je drugi čovjek koji je se pokazao veoma dobro, dakle, ali o tom, saslušite predavanje prošlo puta da ste mi s time navili. I onda kada pogledate, u politici još 8 nastavaka je bila ta priča šta sam toga trenutka pojedinično se otkrivao, dođu neki glasovi malo neprijatni, pa šta je on tu otkrio, pa to se zna, to postoji, to je bila izložba Matice Srpskoj gde se gde ona bila izložena. Ništa protiv. Ja nisam provalio u trezor pa otkrivao, je to moj posao, ali naučnički ona je bila mrtva. To što je bila nam u muzeju, to što je bila na izložbi, izložena. Šta to znači? Ništa. A još lepše, ajde to ne zaboravim posle da kažem, pitao sam se, čekaj, kada je konkurisao za te sve predmete u velikoj školi, pa zar nema negde u nekom našem ovom arhivu, evo ga, ovde, na 10 metara od našeg ulaza, da nema tu neka građa u velikoj školi, pa je umorala da tu diplomu da, priloži, da? I hvala Bogu. Ne ovako, nego rukom onako uredno prepisano i piše kopija, evo, tu se nalazi. Od reči do reči, ista prepisana. Znači, tu se nalazila. I ja nisam znao, zašto? Nisam se time bavio. Ne kažem da nisu ovi drugi znali. Tako da mi imamo original u Novom Sadu, kopiju, zvaničnu kopiju, plaćeno na zakoliko forinti i tako dalje, sve piše, nalazi se ovde preko puta. I kada to pogledate, onda dolazite do veličanstvenih podataka. Veličanstveni podatak, a to je sledeće. Mi, rektor i blagostivi i glasoviti Kraljevski univerzitet Ugarske, pozdravljamo sve koji će ovo pročitati. Hvale dostojno pravilo naših predaka da oni koji su se usavršili dokazali u izučavanju slobodnih veština i strožih disciplina treba da dobiju i zvanično svedočanstvo o svom obrazovanju i nauku. Budući, dakle, da je uistinu izvanredni učen i obrazovani gospodin Lazar Kostić, sam 26 godina, ušao je 26. nije napolio 25 godina, pravoslavne veroispovesti rođen u Povilju na vojnoj granici, godinama marljivo i prilježno izučavao sveukupnu pravnu nauku, te da je sa uspehom jednako vredno položio sve stroge propisane ispite, rigorozume. I sledećih predmeta, iz opšteg prirodnog prava, rimskog civilnog prava, crkvenog prava, kako javnog, tako i privatnog, građansko pravo Ugarske i Austrije, procesnog prava, krivičnog prava, kao i menično-trgovinskog, te ispite i statistike i političkih nauka. Pošto ste shvatili da je to isto ono što se nalazi u njegovim tezama. Znači, oni govore o tome da je to on da te položi. Pošto je potom na javnoj raspravi, odabrane tvrdnje iz svih oblasti prava, te teze, to su te odabrane tvrdnje, te besprekorno razrešio sve postavljene prigovore, pošto je najzad izradio
doktorsku disertaciju. Kad se nisam strovalio. Znači, direktno piše da pored teza, elaborando, dakle, on je izložio i disertaciju, inauguralis, originalno. Kojom nam je u velikoj meri dokazao svoju učenost i ličnost pravne nauci, da zadovoljstvo mu dodeljujemo počast koja mu pripada, jer je vrlinom i poštenjem, učenjem i sad da ne čitam sve, da vas ne davim, i on se habilituje da predaje u celom carstvu, izričito kaže, čak i u drevnom gradu Vijeni. Znači on kao doktor u triuskve julis, dakle i građanskog i crkvenog prava, može da predaje bilo gde u Austro-Ugarskoj carevini. Još nije Austro-Ugarska, je 66. godina, ali Austro-Ugarska. Prema tome, onda vam je jasno čemu se ovde radi. Koja je to bila u stvari vrednost. I da tu se potvrđuje Žikine pretpostavke da pored teza, koje nisu sporne, je postojala i nekakva disertacija. A onda, što je još lepše, pogledate ko je potpisnik te diplome. S jedne strane, Gustav Wenzel, doktor slobodnih veština, artes liberales, što bi ja to znao da je originalno, ili AAVV. Gde bi ja znao da je to to? LL, pardon, ne VV, AALL, LL. Doktor filozofije i oba prava, Gustav Wenzel. Advokat crkvenog i civilnog suda, redovni član Ugarske akademije nauka, profesor privatnog prava Ugarske, a isto tako i rudarskog prava. Trenutno, KT, hoc tempus, što treba tog trenutka, dakle, rektor Kraljevskog univerziteta Ugarske. S jedne strane. A s druge strane, Teodor Pauler, član savjeta sadašnjeg svetog carskog kraljevskog veličanstva, doktor slobodnih veština, filozofije i oba prava, redovni profesor prirodnog prava i krivičnog prava, redovni član Ugarske akademije nauka, trenutno dekan i prorektor pravno-političkog fakulteta. Dekan pravnog fakulteta i prorektor, a s druge strane, rektor. Pa do rektori potpisuju, dekani potpisuju diplome, moja je Simina, i sve su potpisali dekani, rektori, ovi koji nemaju pojma ni ko smo i šta smo. Šta sam? Stiže od gospođe Varge preko maila ova lepotinja. Zapisnici sa njegovih rigorozuma. I lepo, dakle, vidite da su ti ispiti, ko sam će rekao, trajali veoma dugo, da su u njemu bili veoma ugledni profesori. Koji profesori? Ugledni. A koji su vam to? Jedva. Ma nema šansi da pročitate većinu od njih, jer je to rukom potpisano. Gospodje Varbi se pošalje zamolnica, budite ljubazni, ako možete da mu nađete te godine, ko je tada predavao i iz kojih predmeta. I naravno, sve to dobijete i rekonstruišemo i ti prevodi se nalaze u mojoj knjizi. Koji su to profesori? Ali ono što sam odmah mogao da uporedim, a to su ovi potpisi, ova dva ovde i ova ovde. I vidim da je rigorozum ima prisustvovao uvek jedan od ovih ili obojica, i Wenzel i gospodin Teodor Pauler. Uzgred budi rečeno, kolege Zagreba, Marko Petrak mi je rekao da je taj čovek predavao i u Zagrebu, na akademiji koja će kasnije postati pravni fakultet univerziteta u Zagrebu. Teško da bi do tog podatka došlo tek ovako da nije test saradnja. I onda vi shvatite da su ti iz četvorica uvek troje profesora, a jedan tadašnji dekan. Prema tome, sinko moj, pred dekanom i pred trojicom profesora ti polažeš prirodno pravo, rimsko pravo, da, i tako dalje, i tako dalje. I
situacija da je pao iz kanonskog prava, sve to, sve to saznaš. I negde predveče, pošto, da, idem po redu, i negde predveče, ja to se čitam, pokušam da, da odgonetnem rukopisi, da to sa latinskog nešto razumem, i pogled mi padne na dno tog dokumenta. Dakle, to je velika, debela knjiga u kojoj se nalaze cele stranice za svakog pojedinačno sve šta je polagao, dakle, ta delovodna knjiga u kojoj se nalaze zapisnici i podaci. Ja dole pogledam pred kraj toga dana, sad je to običajno the end of the day, dakle to vi koji misle da znaju engleski prevode kao kraj dana, nema veze s time, kaže, prvo, čekajte, ovde kaže, da to je kod Laze, na naslovnoj stranici, da je na Peštanskom kraljevskom univerzitetu nauka položite i da je to godine 1866. 1. maja u podne. Ovde kaže 1. maja 1866. godine exhibito disertazione de legibus servicis Stefani Uroš Dušan. Ispod toga disputavit tog istog dana, a odmah ispod promovit u J, U, D. Udo Juris Universi doktor. Znači, doktor oba prava, triuskve juris. Znači, on je toga dana morao, pored ovih svih teza, da izloži exhibito. Ne znam šta, evo, kolega Vranović je daleko veći stručnjak jer je završio plastičnu gimnaziju, sigurno bi mogao to da potvrdi. Disertacione, ne teze, nego disertacione. Ja srčko nisam dobio, to je dobro, ali sam bio blizu. Znate, ono kad otkrijete nešto što vam promeni iz temelja i vidite da to što ste pretpostavili se obistinjuje. I onda se ja setim prepiske Laze Kostića, što je meni takođe navodilo na, na to da nešto nije u redu da bude samo, samo teza. On dan pred ispit svom prijatelju šalje pismo u kome kaže čuvene za mene, čuvene reči bela iz tezama zaraz, s disertacijom zaraz, s profesorima Venclom i latinskim jezikom. Molim, s Venclom pogledam, još pre ovoga objašnjenje, koje je Vencu, nekako objašnjenje, nema ništa, ne znam se došto ko je, pa evo ga, evo ga, to je taj Vencu, to je taj Gustav Vencu, to je jedno od najvećih imena, dakle, koji je, kad se uđe na internet, ima glava da zaboli koji je on značajan pravnik na tom fakultetu. Ali ovo, jednina i množina, bela je problem s tezama, disertacijom. Čekaj, zašto bih koristio jedno i drugo pored, ako je sinonim? Je li bilo takvi teze, takvi priče? Ne, to je različito. I taj Vencel se spominje upravo sa tim. Znači, da je on prisustvovao svemu tome. I onda dolazi problemi jedan za drugim. Kako, profesore, pa sad ste otkrili, vada, vada je sad sve rešeno, nema problema. Čemu je problem? Problem je što Laza Kostić u svojim pismima tu spominje Vencela i disertaciju, on ne bi smeo da kažem. I nigde više. Nigde više. U biografiji Laze Kostića nigde se ne spominje. U biografiji ovog Savića, Simonović, njegov lekar, kaže da je njegova odbrana bila veličanstven dan na pravnom fakultetu u Pešti. Možda jeste. To mu je prijatelj. Možda nije, ne znam. Ali iz čega? Šta je branio? Ništa. A onda dolazi još veći problem. Laza Kostić dan posle ispita kaže da je disputovao. Disputovao. Disputavit. Disputovao. Diskutovao, raspravljao
sa, šta te dolaze problemi, sa doktorom Jovanom Subotićem i sa čovjekom koji ogromnu statu ima u Novom Sadu, na sve trga, Miletić, Svetozar, koji je čovjek poznat po svojoj borbi revolucionarnoj za oslobođenje Srba u Vojvodini, stvaranje svoje evove, koji je bio po zatvorima, koji je više u zatvorima bio na slobodi i ono što je bio na slobodi je stvarao porodicu i ogromni broj dece i veoma nesrećno i na kraju završio i tako dalje, tako dalje. Ali, ko su njih dvojica zaista? Zašto bi disputovao sa njima? I onda, naravno, krećeš u izučavanje njihove priče. Ja sam to onda znao pre godinu i po dana i tad sam to pričao i ne bi sada ponavljao. Samo dve rečenice. Jovan Subotić je čovjek koji je vezan za teatar, za pozorište, za pisanje književnih dela. Meni posebno drago, jer on kao srpski rodoljub pisao drame u romantičarskom maniru i jednu od tih je napisao o Stefanu Dečanskom, što je porodična slava, o Zvonimiru hrvatskom, dakle, to je bilo dobra svoje jedinstvo, odnosno tad se zvalo južnoslavijanstvo, gde smo se svi uživali. On je bio u sudi apelacijenog suda u Zagrebu, u stolu sedmorice, koji je tada osnovan. A gde je završio prava? Pet tomova njegovih memoara su sačuvani, odno memoara, rekao sam pogrešno, i onda memoara, nisu memoari, nego njegov, pa da, memoari, ja sam rekao biografija, treba memoari, ja sad se ispravljam. Dakle, gde on opisuje, maltene iz dana u dan, šta je bilo, i on tamo opisuje da on prvi Srbin koji je predavao rimsko pravo na sveučilištu kao mladi demonstrator, odnosno pomoćnik, jer ga je profesor izuzetno cenio i on je ga zamenjivao kada je ovaj bio bolestan. Tako da to spominje. Odbranu Laze Kostića, ne spominje. I ostavi me na cedilu. Znači, on je završio filozofiju, završio prava. Ko je Miletić? To je 48. 49. buđenje revolucionarno. I on je morao iz Pešte, gde je počeo da studira, da beži u Beč, i on završava Bečki pravni fakultet. Znači, dvojica izuzetnih pravnika, ovaj čak sudija u najvišem apelacionom sudu. Ali čekajte, oni nisu profesori, oni su pravnici. Gde su ovi Vencer, gde su ovi? Ne ime ih. Upravo je tu krenuo jedan pakao traženja izlaza iz tog nemogućeg. Koji su još problemi? Zato što kod ovih profesora, najvećih profesora, jedan je završio i disertaciju, odbranio i teze. Jedan samo teze. I tako dalje, da se zaustavim tu na problemima, koji naravno svi nisu još uvijek ni rešeni. I ono što je najverovatnije, a to je sledeće. Nesporno da je morao prisustvati profesor sa tog fakulteta. Koji? Pa ovi koji spominje Laza Kostić. A da su ovi ljudi došli, prvo što je pomagao Svetozar Miletić finansijski Lazu Kostića, a ovaj ga je izuzetno poštovao, čak Laza Kostić kaže, na toj odbrani. Oni su se dali potući oko odbrane njegove, ali na kraju se bilo dobro, ovo je poklonio svoju dramu i sve svoje podobno. Ovaj ga je jedan pitao nešto o akviziciji, a ovaj drugi ga je pitao o izbornom pravu. Znači, čak i taj podatak navodi, da su oni ga to pitali. A profesor koji je predsedavao, koja je njegova uloga? Ja sam sa mnogim ljudima koji su slušnjaci za arhive, da ih ovde ne nabrajem, da se ne hvalim naši akademici i tako dalje. I jedan od njih mi je rekao nešto što je izgleda najbliže istini. A to je da odbrane tada su se vodile javno, kao i sad. Ali ne javno tako što će doći mama, tata, rodbina i tako dalje, što je verovatno i moglo i onda, nego će doći stručna javnost. Doći će oni koji zaista, i zato se štampa unapred, da bi ti mogao to da jednostavno napred pročitaš i da učestvuješ u tome.
I da je upravo su ova dvojica, jedan je zapucao iz Zagreba i došao u Peštu, a Svetozar Miletić iz Novoga Sada, ja ne znam koliko znaju novosađeni, bolje da kaže novosađeni, profesori pravnog fakulteta, da li znaju da je on tada bio gradonačelnik, najmlađi gradonačelnik Novoga Sada i da je pokrenuo, jer je tada bio veoma blizak sa mađarskom strujom, da se pokrene pravni fakultet, odnosno akademija u Novom Sadu. Pozdrav! I da je sreće, tada je mogao Novi Sad već tada da ima pravni fakultet, da ne čeka posle Drugog svetskog rata i ne znam kada sam gledao se prvo. 64. godine. Tako da evo vidite koliko je zaslužan naš Svetozar Miletić. I da su oni u tome učestvovali kao što je mogao svako drugo. Očigledno, zato što su Srbi, da su imali tu neku posebnu privilegiju, koliko je tu on imao veze. Dakle, zato što je bio Srbin, pa je mogao da ih je poznavao, mi to nikad nećemo saznati. Ali činjenica je, trojica Srba, sigurno, na latinskom jeziku, u sred Pešte, 1866. godine, učestvovali u odbrani doktorata. I to je veličanstveni podatak. Dobro, profesore, ajde već jedno, pa gde je ta disertacija? Ajde to da vidimo. Taj Grau još se krije. Doktor Jorga mi je rekla da je sve što je preturila tamo i u drugim arhivama moje druge kolege nisu to našli. Ja sam pronašao spisak svih štampanih disertacija u razmaku od 100 godina. Ima teze i Jorga Varga, ili ne se pogrešio sam, doktorka Varga mi je rekao, čak htjela da pošalje, kaže, evo, imamo teze, ne, hvala, imam ja to. Ali ovoga nema. Naravno, da i kada sam objavio knjigu, pa i kasnije, od mojih manje dobronamernih kolega sam dobio onaj čuveni argument, pa znaš šta, ako nema leša, nema onda ni slučaja. Prema tome, ako nisi našao disertaciju, onda džabe radost. Vidite, ja za njih imam kontra, onaj antibiotik, lek. A to je Duša Matić, najveći filozofa naših, koji je u Leipzigu, u sredinu 19. veka, odbranio doktorsku disertaciju, gde se spominju i Kant i najveći filozofi toga doba, u toj tezi na latinskom jeziku. Nigde nije bilo. Šta su znali? Jedino kako se zove. Dok nije profesor Žunjić, nažalost, ove godine, pre par meseci je umro, je sasvim slučajno, samo što je promenio kako se piše ime Matića, Mata za zdaj, šta se dodavalo, sad pronađe i to u rukopisu, ne objavljeno, nego u rukopisu cela disertacija. I prevedena je na srpski i objavljena pre dve godine. Prema tome, zašto mora da bude objavljena i ova disertacija? Možda je u rukopisu, možda je kod članova komisije, možda je kod nekog od ovih. Mnošto mogućnosti još može da postoji, ali postoje stvari koje me suprotno, koje bi možda trebalo da prikrivam, jer mi ne idu u korist, ali nego šta meni idu. Ja ovo dokle sam došao, mogu da budem srećan i prsećan. Zašto? Zato što nauka naša može da bude srećan i prsećan. Ali je problem u tome, dakle, da li je on uopšte želao to da objavi, da li imao sredstava ili u to vreme već on, Laza Kostić, debelo, već ostaje bez sredstava i ono što je moralo, to je ova teza da se objavi, ovo jednostavno nije ni bilo baš potrebno. A da ne govorimo o tome da svoju privatnu arhivu uništavao, jer nije imao gde da je nosi, jer on svoje kuće, svoga doma, uopšte nije imao. Ako vam kažem da je on u Beču bio doslovce bez hleba. I da on kaže da čak i za kočijaša, za tramvaja, za vožnju tramvaja treba posebna preporuka, pa bi on pokušao čak i to da radi, da preživi. I onda mu dolazi onaj spasonosni poziv iz Zagreba, o tome sam pričao, znači opet ovde, da prevodi pandekte Derburgove, i tu je dobio 4000 forinti, i to ga je nekako spasao.
Prema tome, da li on ima ušte sredstva da to objavi, a sve što je imao od knjiga i sve svoju zaostavštinu, on je razbucao, prodavao i od toga preživljavao. I na kraju, njegovi biografi kažu da ostao jedan kofer u kojem su se nalazili nekoliko knjiga i tako da. Prema tome, ovo što mi imamo, to su ostaci, ostataka koji nam pomažu tek da preživimo. I onda, kada pogledate, a da li je ta teza o zakonodavstvu cara Dušana zaista izmišljotina Živke Vujoglića i lepi sanak pred javom i mecnom, ili to realnost? I onda možemo na levoj strani argumente za, na desnoj protiv, pa neka svako odluči. Ako on u svojim tekstovima, u svojim pismima kaže da postoje i disertacija, ako to piše disertaciju inauguralisu njegove doktorskoj diplomi, ako, dakle, doslovce kaže exhibito disertacione, ja ne znam koji dalje dokaz je potreban. Naravno, ja sam se konsultovao sa čovjekom koji sigurno najviše o tome zna. Znao bi daleko više možda njegov profesor pokojni akademik Sima Ćirković. Ćirković, počelo Laponija, profesor Sima Ćirković, jedan divan čovek koji mi je toliko pomogao dok sam radio na srednjevekovnom Budvanskom statutu i čak je napisao jedan istorijski uvod. Neizmerno sam uzbog toga bio zakon. I njegov najbolji učenik i dostojni nastavljač, Đorđe Bubalo, je upravo sa akademikom Ćirkovićem počeo da radi na kritičkom izdanju Dušanovog zakonika, on, dakle, sada to nastavlja. I on je u mom kabinetu, dakle, bio i pomogao mi izuzetno oko mnogih tih nedoumica i rekao da bi profesor Ćirković bio presrećen da je čuo ovaj podatak i da ga znao i se time naša nauka, naša saznanja znatno pomeraju i mi dolazimo do nečega što nismo znali dokle smo došli u tom, dakle, periodu u izučavanju onoga što se zove začetak srpske nacionalne pravne misli. Ako još znamo da je to 30 nešto godina pre nego što je Stojan Novaković objavio čuveno izdanje, onda vam je jasno da je to nešto što je potpuno revolucionarno. Šta smo mi do sada znali? Znali smo da 10-ak, 12 godina ranije, na tom istom fakultetu, osnivač predmeta koji predaje Sima Avramović, Nikola Krstić, koji je sa 24 godine postao profesor na velikoj školi, da je on na istom tom univerzitetu branio teze pod istim nazivom. A da li je imao disertaciju? Te iste godine šta on objavio? Objavio je u glasniku Društva srpske slovesnosti 1854. godine razmatranja o Dušanovom zakoniku. Prema tome, ja bih voleo da sam i ovde otkrio disertaciju. Ali zbog toga ne volim, ne volim da bude Laza prvi. I zapisnikom, istim ovakvim zapisnikom sa njegovih rigorozuma, nema ovog dodatka o disertaciji. Samo da je branio teze. Kao što vidite, problem je tek sada veliki. Zašto? Koji je onda sistem doktorata tada postojao? Znate kako? Sredinom 1850. Grof, da ne pogrešim, Thun Hohenstein, to je čuvena reforma Thun Hohensteina, je uvela potpuno drugačiji sistem odbrane, gde je bilo dovoljno i samo teze. Bolonjska deklaracija. Međutim, da ne nabrajam sa sve kolege koji su mi u tome pomagali, ali i knjiga profesora Simona, koji se time bavio, profesora koji je u Bečkom univerzitetu pravno, dakle, predaj naš dobar prijatelj i Tomas, Simon, da, izvinjam se, koji je se time bavio i koji je o tome napisao i 40 nešto strana i tamo on kaže da se to nije odmah primjenjivalo. Tako da u Ugarskoj se nije odmah primjenjivalo. Tako da ulazimo u jedan galimatijas u kome, kao što vidite, prostor za dalje proučavanje je još kako širok, još kako mnoge stvari to mogu da se iskopaju, ali ono što moramo sad da priznamo,
Ako je Nikola Krstić napisao ovo malo delce, koje će Stojan Novaković, koji je o njemu napisao 100 strana njegove biografije povodom njegove smrti, već tada reći da ono u nauci već uveliko prevaziđeno i ni malo ga, dakle, ne hvali, onda vam je jasno da svako ko je makar nešto pomerio je doprineo da bude, dakle, naše saznanje o dušnom zakoniku. Tu su Mikrošići, dakle, tu su mnogi tekstovi koji su tada objavljivani i koje ja ne bih želeo da vas zamaram, koga interesuje, on će to ovde pročitati. Ali činjenica je da su oni imali građu iz koje su mogli da počnu da se time bave i da o tome nešto govore. Šta bi ja dao, carstvo bi dao da sutra taj tekst disertacije dođe do mojih, vaših i naših ruku i da vidimo šta je zaista tamo pisao, pa makar i rekli da je to ništa, ali da znamo šta je. Ali je, kao i sa Dimitrijem Matićem, možemo se samo nadati da će neki srećnik doći do tog rukopisa, da će to biti ja ili bilo ko drugi, nije važno, ali evo tu su mlade snage, to je Nina koja mi veoma mnogo pomogla dok sam pisao ovaj tekst i koji, ako mi nije recenzent, ja sam se tu zahvalio, ovaj, oko Sokolova, dakle, zapazi sitnice koje, znate, ono, slepilo autorsko. Možda čitaš 20 puta, nećeš ga vidjeti svega, ona ga odmah vode i kaže i pomogla kod nekih tehničkih stvari, ja se zahvaljujem. Dobro, evo, tu su nove mlade snage koje će to produžiti, ako ništa drugo, poći će od onoga što sam napisao, bilo da me kritikuju, bilo da me hvale. Ja bih voleo da me i kritikuju i hvale, ali da nešto kažu. A ne da doživim da drugo izdanje po statutu srednjevekovne Budve, koji je objavljen pre godinu dve dana, posle 30 godina od prvog izdanja, tužnu činjenicu sam tada shvatio, saznao da na tih 30 nešto godina, 30 godina, niko, dakle, nije nešto novo dodao. Ništa. Ne postoji jedan članak koji se time pominju, me citiraju, me sve ono, sve to lepo, bajno, sve ono, a da je neko uzeo da se dalje nešto to pomeri su. Dakle, da me neko kritikuje. Dakle, dragi moji prijatelji, evo, to je ono što je sada stanje stvari. Sigurno sam mnoge stvari zaboravio, ali bolje što sam zaboravio, jer biste sedeli opet sat i po ovde, a to nije, sam pretvaran. Ali ovo je, sasvim, ja vam želim da ovo je srećan praznik koji nam prestoji i svima nama, ono da se sreći uspeh i da Bog da, da me Laza Kostić da mi šapne gde mu se nalazi ta disertacija, ako ovo što on zna. Hvala najlepšu. Recite ako želite nešto da vam još odgovorim, da vam nešto pomognem u nekim dilemama, ako ima još zainteresovanih, a što ćete biti usnimljeni pa na YouTube-u, pa znate znate kako i to ovdje je zabacanje. Živo, ja stalno imam jedno pitanje u glavi, mi smo stigli, toliko se družimo, ali mi smo stigli do ovako javnog mesta da podelim tu svoju dilemu. Da li si proučavao, pitao se, dobio informaciju od ovih tvojih sjajnih saradnika iz Pešte. Kakva je bila tehnika po završetku doktorske disertacije u smislu arhiviranja podataka? Drugim rečima, da li ima biblioteka, eto svoje, drugih disertacija iz tog vremena, da li postoji spisak disertacija koje su branjene i da li postoji neki repozitorijum tih disertacija, a tu nema Lazine, ili je pak sasvim moguće, to još uvek ostalo u vlasništvu onoga koje je branio i verovatno u vlasništvu članova komisije, a pošto Laza, kao što smo videli, bio ptica sedica, bez stana i kuće, teško da bi se to moglo očekivati da se može pronaći, ali ništa nije nemoguće, ali da li je uopšte postojala praksa da se po završetku odbrane, po završetku celog tog ogromnog rituala dolaska do titule, i taj materijalni trag negde pohrani za sva buduća vremena.
Hvala te na ovom pitanju, jer si u stvari postoje pitanje koje doslovce tako je upućeno, pa je prevedeno na mađarski, upućeno onima kojima trebaju. Dobio sam normalno odgovor da toga nema, u rukopisnom odeljenju se ne čuvaju one koje nisu objavljene, a te koje su objavljene, ja sam uspeo da dođem do tog fajla u kome se nalaze 100 godina sve disertacije i teze, i disertacije i teze koje su štampane. Prema tome, ono što je štampano, to je zavedeno. Ono što su u rukopisima, oni su pregledali, po ovoj kraj linije rukopis. Ovo je rukopis. I to su, dakle, našli po njegovom imenu i po ovom. Ja, dakle, ne mogu prosto da poverujem da nigde ne postoji, ako ništa drugo. Pa Jovan Subotić je vratio se u Zagreb. Pa valjda je poneo jedan primerak, ja sam Marku Petraku rekao, moram doći do Zagreba i da u tom arhivu njihovom vidim da li se možda tu negde nešto nalazi. Da li se nešto nalazi, da li ima Svetozar Miletić neku arhivu? Ja ne, to nije moja struka. Ja se time nisam bavio. A gde su istoričari? Gde su oni kojima je to užas struka? Da, istoričari, ne pravnici. Da oni se pozabave tim arhivama i da vide. Ja, profesor Krestić je čovek koji mađarski govori, koji zna, dakle, iz ujedno koji je prošao sve te arhive, s njim sam razgovarao, i kaže, jako li ga to nisam nigde video. I sve ovo što ja imam od ispisa, to su političke njegove aktivnosti, to onoga, ali ništa od njegovih hapšenjima, od njegov tri puta u zatvor i tako dalje, ali u ovome nema nikakvog zapisa, ko to kaže profesor Krestić. Ja ne znam ko je taj koji bi mogao nešto drugo da mi kaže. Prema tome, to je samo jedna lepa nada koju moramo gajiti kao uvek u nauci, ali svima moji, ja mislim da tu teško da ćemo doći za našega vijeka do tako nečega, jer to je ipak Laza Kostić. Ja uvek, možda sam to rekao i prošle puta, ali u Matici Srpskoj sam držao skoro isto promociju knjige, pa ne znam šta sam rekao, gde, ali nije ni važno, ali ovde ću to reći ako sam prošle puta. To govori o nama, to govori ono, tu se povezuje ono što si ti na početku rekao, da je Laza Kostić primljen na velikoj školi u Beogradu, na bilo kom predmetu, a imao je debele preporuke. Pa čak i da je primljen da bude u Narodnom pozorištu, gde on mislio da je gotovo, već je primljen, i tu su ga otrgli. Da on ostao u Beogradu, a ne samo što bi on to svoje znanje, ne znam, deca ovde koja je slušao prvo predavanje, 8 jezika govori, prvi preveo Šekspira na Balkanu, u Srbiji, koji Homera prevodi sa grčkog, koji 7-8 jezika ne da ih zna, nego ih nastura. I zamislite vi takvog jednog eruditu da ste vi imali u beogradskoj sredini, da bi on onda imao redovnu platu, imao bi svoj radni prostor, imao bi jedno dostojanstvo univerzitetskog profesora, on bi, dakle, tu arhivsku građu sačuvao. Pa, Krstić, Akademija nauka je zaveštao svoje rukopise, svojih dnevnika. 8 tomova! Ste čuli? 8 tomova je izdato. Nažalost, neke stvari bolje da nisu ostale zapisane iz privatnog života, ali o tome nećemo ovde. Na tome, ko je taj koji ga nije ovde zadržao? Živko Milosavljević je primljen na rimskom pravu. I on ga s ponižavanjem naziva. Da mladi je primljen. Za koga komisija je rekla da čak ni latinski ne zna, ali da će naučiti. U pismu, to slovce, to kaže Laza Kostić, Živka Milosavljevića, koji je lisans završio u Francuskoj kao stipendista srpske vlade. I koji ima državljanstvo srpsko. Laza Kostić ne ima srpsko državljanstvo, on je ugarsko državljanstvo. I razumljivo je onda da srpska vlada hoće da zadrži onoga koji je stipendiran, da bi došao tu da bude, i koji je na kraju liniji i srpski državljan. Pa ima i priča da je Stojan Novaković, nije voleo priča, da je priča, ne vidite i zato argumentovane dobe, a da ne govorimo. Žao mi je što će to ući i tamo biti zapisano, ali tačno, u svo poštovanje Stojana Novakovića, veličanstvenog doprinosa koje je umao, najveći neprijatelj za primanje Laze Kostića, Srpsku akademiju nauka, Kraljevsku akademiju nauka i tako dalje, bio upravo Stojan Novaković. I te stranice čitati zapisnika, koje sam baš uzeo da čitam, gde je na sve moguće načine smešteno od strane
Stojana Novakovića. Čim pogodite zašto? Drugog kandidata. Ne, ovaj je bio zadrti liberal, a ovaj naprednjak. Molim se. Ništa dalje. Prema tome, Laza Kostić, kada je počeo da propada, on je propadao zašto? Zato što mu je Kotoprenović je imao visok položaj i mogao da dođe kad god je hteo. Ali promenila se vlast. Obrević mu kaže, priđite sada, jer je Ristić kao liberal pao, Ristić ga je vodio na, kao neku vrstu pomoćnika diplomate i na San Stefanski, dakle, kongres. I vodio ga bio je diplomata u San Petersburgu. Ali pada Jovan Ristić, pada i Lazar. Obrević mu kaže, promenili su se sada političke snage, priključite se onima koji su budućnost. Šta je on uradio? Ne. Ostao je iz Jovana Ristića koji izdavao časopis u kome je opaljivao iz svih borbenih sredstava, dakle protiv naprednjaka, i šta je mogao da očekuje drugo nego da bude pozvan, da malo odleži. I pita Jovana Ristića, a šta nije činiti? A on mu pokaže rukom prema zemom, beži, beži. Prema tome, Laza Kostić je tek godinu dana pre smrt ipak postao srpski akademik, ali je postao, ali je bio toliko bolestan da je odmah morao hitno da ode u sanatorijum u Beču i tamo je umro. Umeđu vremenu su umrli njegovi najbliži prijatelji, njegova žena koja ga čekala 20 godina da je ipak do nje dođe i Sima Milutinović, njegov najodaniji prijatelj je umro. Nisam stigao ni jednu reč da kažem, u prepisci 40 godina se dopisivao sa Baltazarom Bogišićem, o čemu pre mog ovog teksta nije ni jedan mali tekst je objavljen u Crnoj Gori i ništa više u kome se vidi koji je erudita, koliko je on znao, koliko je poznavao, da je rimsko pravo, rimsku državu objašnjavao po ideji evolucionizma i onoga što je nemačko istorijsko pravna škola i tražio je da mu pomogne u stvaranju jezika koji je služio mu za prevođenje pandekta, se usavi sa Žikom. I kada to sve vidite, onda samo možete da zažalite zašto ova sredina ne zna da prihvati ono što vredi i on je dakle čak u tom Zagrebu održao u Akademiji nauka, u jazu je održao govor, pogrešno piše da nije. Pogrešno piše da nije, dakle, ugledna istoričarka književnosti je napisala, pošto je njegov rukopis ostao u Matici Srpskoj, misli su da nikada nije otišao. Eno, ja sam našao podatak da jeste, znači, on je u Zagrebu ipak na neki način bio prihvaćen, ali kako je obmanut posle toga i politički zloupotrebljen u kojima Hedervarija i na koji način su se pre njemu poneli, to je sad politika. A to sam je rekao u knjizi, on je za politiku bio natuščik, potpuno, dakle čovek koji je nesposoban za tu socijalnu inteligenciju u kojoj treba se snaći u realnim mogućnostima, u realnom političkom, društvenom, istorijskom kontekstu. I ako to ne znaš, džaba ti sve što imaš. I tu sam i sebe možda pronašao, jer ja spadam u tu kategoriju, zato mi je Laza još i daleko bliži. Pa sam zato i pesnički završio ovaj rad sa jednom slikom koja mi je od Pete Beogradske ostalo u sećanju kao jedan prelepa simbolika. To je Charles Baudelaire je napisao čuvenu pesmu Albatros. To je jedna ptica koja ima 2,5 metra kada raširi krila, i kada je na nebu, ona je car nebesa. A kad su ju uhvatili mornari na brodu, podsmevali su mu se, nabijali mu lulu u usta i pravili od njega, dakle, šalu i podsmeh. I onda sam u stvari shvatio da je to Laza Kostić. Onaj koji, kad je u lepoti, a njegova vrhunska ideja lepota, on je u pravu tražio lepotu, u pravničkoj terminologiji je tražio lepotu, u književnosti, u pesništvu, u estetici, lepota je ukrštaj, ono, gde se sučeljavaju različitosti i stvaraju nešto što je novo. Nekakva dijalektička borba, ali ne ono što smo mi kod Marsa učili. I on u toj borbi suprotnosti, kako on to kaže, odnosno tim ukrštajima, on je izgubio. Izgubio je, njega su toliko ocrnili i književnici, i književna kritika, i sve što je, gde god je moglo da se dodaske, to ne bilo ko, nego jedan Skjerić, jedan Bogdanović, dakle, Nedić, čuveni koji ga je uništio,
i koliko je trebalo vode da prođe da bi mi o njemu govorili ovako. I evo, ja sam jedan skroman doprinos dao da on ipak ostane albatros na nebesima. I rekao, i citirao sam, tom knezu oblaka i pesnik je sličan. On se s burom druži, munjom poji oči, a na tlu, sputan i zemlji nevičan, divovska mu krila smetaju da kroči. Hvala vam še jednom. Da vas ja prekidam, ako od studenta neko želi i reći ima, možemo da pričamo i mimo ovoga. Nešto još, interesuje sam vas dovoljno udavio, onda neka sima zatvori. Ili... Nema ni zatvaranje, zatvaranje je možda još neko pitanje, ima toliko stvari. Daj malo ljudima mladim prilike. Ako zovem, prozivam. Ja nisam student, ali ajde da se izuzovim mladi. U, koji još si mladi? Jeste mladi, znam se. Na tragu ovoga što je zove što... Inače, ovo je najmlađi doktor nauka u istoriji Srbije, a i šire. Ko je mlađi? Da li imao neko od glasenih profesora kod kojih je polagao doktorat? Da. Dakle, ne Miletić i Subotić, nego neko baš od profesora. Da li je ostavio svoj fond u nekoj arhivi ili da? Bravo. Kažem ja. Ovaj čovek koji se potpisao sa desne strane, Teodor Paule, neobjavljenu građu ima u arhivi koja stoji još uvek potpuno navedena na mađarskom. Tako da, gde ste boljeg čoveka koji ja da sa mađarskog prevodim, koji ne znam dve lipo reči, ali upravo to što kaže, ja, dakle, molim Boga da to neko objavi, da prevede. Naišao sam knjigu, knjižicu, na internetu, hvala Bogu, izložba koja je posvećena njemu. Šta je on sve radio, taj Teodor Paule, šta je sve bio i šta je za njim ostalo, slike, njegove porodice, svega i upravo podatak koji me ovako presekao, kaže, neobjavljena njegova memoarska građa koja ostaje i čeka da se objavi. To je možda, ali meni će ostati, ostaće mi taj jad, ne jad, nego bol taj. Moguće da taj Jovan Subotić pet tomova do detalja neke stvari opisuje. I da nijednom reču ne spomene da je bio na toj otrovi. Koji mu je slao, pomagao, koji ga je hvalio, koji je mlado glazu, mlađeno glazu, on orator izuzetan bio. Na latinskom je recitovao, posvetio pesmu Tekili povodom stogodišnjice njegove smrti u, mislim, u Novom Sadu ili u Pešti, da je bilo, ne mogu sad setim. I on je to recitovao odmah posle izlaganja Jovana Subotića, koji to je bio Bog i batina. I oni su ga toliko poštovali i cenili da niko njih to ne znao. Hoćete sve argumente koji me ubijaju pojam. Zašto Laza nigde to ne pominje? Zašto se te reči, teze, disertacija, to je disertacija, jedini pojam disertacije koji se u njegovim pismima, tri toma, pominju. Zašto nigde nije spomenuo uopšte tako jedno veličanstveno? Zašto Nikola Krstić, koji je hteo da dovede Lazu na pravni fakultet, na veliku školu, zašto on ne spominje nešto tome? Jer je to upravo slična materija, jer to 10-12 godina pre Laze Kostića je upravo Nikola Krstić objavio ovo što je početak, je tako, pre toga nema, to je doktorska disertacija Nine, na tome ja zato je se obrećen, nema, to je početak početaka. I sad, kad on vidi da posle 12 godina, jedan mladi čovek, uzima to i brani, zašto onda nije uzeo nešto o tome da napiše, da ga negde uključi, da ga citira, da bilo šta drugo. Tako kao što vidite, to je nešto što je toliko znakova pitanja stoji i jedan od najvećih krivaca, zaslužnik za to, zašto ova knjiga uopšte završena, pa evo i doživjela da dobije nagradu, to je upravo ovde prisutni Sima Vramović. Jer on, znajući mene, kako pišem, dok sve ne pročitam, dok sve ne nađem, pa i Forum Romanum,
ko zna kada bi završio dok nismo baš u Pešti, u Budimpešti, šetali se pored obale i on pitao, ti to misliš da završiš ili ne misliš? Pa ja rekao, evo imam još ovo, ne, do tog i tog januara, ako da završiš, ja sam ga završio. Prema tome, ta knjiga je nagrađena nagradom univerziteta i dobio sam tada isto tu veličanstvenu nagradu, u kojoj je među dopitnicima kasnije bio i kolega Abramović, koji su jedna od najvećih nagrada za najbolje naučno stvarenje za određenu školsku godinu. Sad sam dobio nagradu grada Beograda, verujte mi, ja sam dobio nagradu grada Rima, kao najbolji specijalizant na studijama usavršavanja u Rimu, na Univerzitetu La Sapienza, i verujte mi, ovo mi je veća nagrada. Jer u svom selu biti nešto teže. A kakve su reakcije kada dobiješ, to znam. To znamo, i Sima, i ja, i drugi, koji su komentari bili posle nagrade grada Rima, i posle nagrade u forumu Romanuma, i posle ovoga, ali znate šta, u tome je veličina da uspeš, da preživiš sve to, i da gledaš da za sobom ostaviš trag, jer na kraju neće niko znati, niko je bio član komisije, niko je ovoga, dakle, kako sam ja došao do te nagrade u Rimu, da li tako što sam vukao profesora za ruka, kako je neko tumačio, ili zato što sam nešto tamo postigao, zato bolje da ne idem u taj prljavi talog, nego na kraju će se samo znati šta si za sobom ostavio. Oni studenti koji još uvijek imaju ruku na forum normalnu, oni znaju o čemu ja govorim, i oni koji budu uzeli ovu knjigu u svoje ruke, imaće zadovoljstvo da uživaju u onome što nisu znali, i da onaj način mog izlaganja na predavanjima osete i ovde, jer to je najveća vrlina, da nešto izložiš jednostavno i prosto, a čak i oni koji nisu pravnici, ja sam dodao desetak stranica onoga što je građa udžbenička za prvu godinu, da biste razumeli, oni koji nisu pravnici, na koji način da shvate šta je on kao pravnik uradio i koliko dobro. Na tome, ova knjiga je didaktičko obrazovna, edukativna, kako se sa to lepo govori tim divnim srpskim jezikom, i zato mi je drago da je ona završena, jer upravo bi je ja pisao još ne znam koliko, dok ne bi našao te disertaciju, dok ne bi našao ovog, ne, bolje ovako, pa ako Bog da, budemo živi i zdravi, da drugo izdanje dopunimo, jer već sam našao greške, već sam našao i štamparske i godine rođenja Jovana Subotića, 1866, on bio na odbrani 1866, ne, nego 86. Dakle, šta da, nije videla ni na a da vidite šta je našlo. Eto tako, da ne bi bio opet aplauz, ko ima još neko pitanje? E, studenti me, izvolite. Ja imam jedno malo onako laičko pitanje, ali s obzirom da je mnogo godina kasnije, čak nekih 20-30 godina kasnije, Laza Kostić bio dosta blizak sa, sad već uveliko pokojnom, Lenkom Duđerski, da su se oni 4 ili 5 godina konstantno dopisivali, i on je često boravio kod njih i bio jako blizak s njihovom porodicom. Da li mislite da je to kao njegova doktorska disertacija, kao ipak njegovo jedno veliko delo, moglo da bude nešto što je bilo predmet njihovih razgovora, gdje on možda tu disertaciju dao i samoj porodici, da ta porodica sigurno ima svoju ostavštenu arhivu i tako dalje, da li možda kod njih to moglo da završi? Hvala na tom pitanju. Ja sam rekao da on imao ni kuće ni kućišta. I on je od jednih do drugih, od 7 godina na dvoru knjaza Nikole, gde je trebalo sa tim velikim znanjem i erudicijom da u stvari šta radi, da piše slavokojke, a ne girike, kako se to kaže, knjazu, i kada on, i da ga napravi veći od njegoša. To je bilo, to je njegov zadatak. On je, dakle, to bi bio bezuspešan i mora na kraju da okupi se i pešice do Kotora sa Cetinja da ode i da utekne. Dakle, bio u manastiru Krušedalu gde 4-5 godina prevodio pandekte i tako dalje. A veoma dugo je bio u kući u Đerski. U Đerski su bili četvrti po bogatstvu. Znate li koje je to bogatstvo te porodice? I koliko ona bila moćna, i one su prigrlili, prihvatili Lazu, i on je njihov bio dragi gost. I ta, da kažemo, nesrećna veza. Jer ne znam šta po tim da, šta vi shvatate, šta mi svi shvatamo veza. U filmu to je prikazano, ceo film se po tome zove Santa Maria de la Salute, i ta ljubav i ta priča je ono što je krucijalno u celoj priči, u celom tome. Ali kad se bolje pogleda, to nije nekakva bezvezna mlada devojka koja je to tako zatreskala se u starijeg, nego je to jedna ozbiljna osoba,
visokoškolovana, koja je govorila isto nekoliko jezika, pisala pesme na nemačkom, pa su zajednički govorili o tome koji je prevod bolji, nije bolji. Ona je pevala, solo pevanje završila. I on je nju, dakle, kada je bila, znate ne, ono dete, godinu, dve dana, on je nju upoznao. Ona je u njemu videla ovo oplođenje nečega što je njen virtualni vrh lepote, da li je to ljubav, da li je to, nazovite kako hoćete, ali ona je u njemu videla neki ideal, i onda ona tužna rečenica, da ona ni sa kim drugim ne može biti, nego samo sa njim. I to što je na 25. rođendan umrla, da li samoubistvo, da li od bolesti, kako je u seriji prikazano da je samoubistvo, da li do bolesti, ja u to ne mogu da ulazim, i nije to ni u kraju liniji bitno, nego jedna tragična priča koja je izrodila onu divnu, prelepu pesmu koja je nažalost jedino i ostala, da većina znaju, ona zove da je 150 i nešto još drugih pesama postoji koje, ja nisam znao, hvala Bogu, i tek sam postao da ih čitam. A da li su oni međusobno u tim razgovorima mogli da dođu na temu prava i ovoga? Ja čisto sumnjam, znate zašto? Zato što je ona jednostavno bila van te priče, ona u tome nije učestvovala. Ću reći još nešto još što možda ne bi trebalo. On kada je završio sa pravima sve ovo, šta je on posle toga radio sa pravnim naukama? Ništa. Njega je Miletić zaposlio odmah na mestu nekog velikog beležnika, odnosno pisara, kao gradonačelnik rada, mogao je to da mu pomogne. On je zakašnjavao, nije dolazio i ubrzo dobio otkaz. Znači, on se pravo nije bavio. Ono što pogrešno piše, pa sam ja čak preuzao taj pogrešni podatak da je bio advokat i sudija, nikad nije završio ni advokatski ispit, niti je bio sudija, on je bio, dakle, senator gradskog suda, prema tome paroškog suda, ali se tim nije bavio. Znači, on je sa pravom raskrstio. On sa pravom se više nije bavio. I sad, zašto bi on razgovarao sa ovom Lengom Duđerski o tome? Teško. A da li se on, da li je mu bilo žao što se time ne bavi? Ne verujem, jer čak imeno surovo pismo gde pred kraj svojih studija zažali što to uopšte studira. Želi da prekine. I kada je prvo radno mesto u Novosadskoj gimnaziji dobio da predaje latinski i biologiju i sve što je bilo, obožavali su ga đaci, znate zašto? Zakašnjavao je, nije dolazio na vreme, odlazio pre vremena i ubrzo završio tu priču. Prema tome, to je taj Laza. Laza koji je mnogo hteo, mnogo započeo, koji je hteo svime da se bavi. Ovo je lepo reći čime se bavi, ali život je surov. Život je kratak i on traži da se usesrediš na nešto i da tu daš taj maksimum i da taj raskošni talent koji on imao, da ga uloži u nešto gde će se taj cilj konačni dakle, videti. E, u pravu, tek kada su ga pozvali da prevodi Pandekte, onda se videlo da on ipak ima ovo što ovdje mi čujemo. Ima to znanje, ima tu podlogu, da vidite vi koja on dela kaže da čita o tim pandektista, koje knjige on pred sobom je imao, koliko zna o rimskom pravu, o zaseljavanju Etruraca, koliko su Etruci uticali na stvaranje rimske civilizacije i kulture, pa mi to na prvoj godini, ako su uopšte više o tome i stigne da se govori, on je o tome, dakle, dopisuje se sa ovim Valtazarom Bogišićem. I kad poredite Valtazara Bogišića, da poredite njega, upravo vam je to nebo i zemlja. Valtazar Bogišić, usko, to nauka, filologija, pravna disciplina, pravi ono što je najveličanstvenije remek delo pravne nauke na našem tlu, to je Bogišićev zakonik 1888. godine. Ali ko to naručuje? Naručuje car ruski. On direktno dobija naređenje od ruskog cara, dobija apanažu, a još dobija apanažu i od gospodina, dakle, za Nikole. Tako da on ima sve što mu treba. Ustao je za rad u Parizu, on je na Cetinje odlazio povremeno, a u Parizu je pisao, radio i u Parizu je stvarao. Imao je sve ono što nema Laza Kostić, a pogotovo šta je imao socijalnu inteligenciju. Ja sam se pitao zašto Laza Kostić 7 godina sedi na tom, dakle Cetinju, i umesto da tamo bude angažovan zajedno sa Valtazarom Bogišićem, koji mu je najbolji prijatelj, da radi na tome, ako ništa drugo, da bude sudija,
da bude bar nešto što je njegova pravna struka može da, jer imate tužno pismo Sime Matavulja, memoare Sime Matavulja, gde on kaže da od svih onih sudija da su nepismeni. Nepismeni! I oni koji su se nešto obrazovali, nešto znaju, oni su, njih su oterali, jer trebaju poslušnici. E, Laza Kostić, ni tu se nije uklopio. Ni tu se nije uklopio, da vidite vi ko je on. Osvrt na Bogišićev zakonik daje, gde vidite njegovu erudiciju, koliko on poznaje vrste recepcija, koja vrsta recepcija se... I to je to. Znači, on ima znanje. Ali, zašto bi on razmenjivao sa tom mladom devojkom, koja u njemu je sve drugo videla, samo ne pravnika? Znate šta, možda se smete, ali to je taj ideal, ta virtualna lepota, virtualna vrednost, virtualna priča u kojoj je on nešto što ona želi da bude. I on je u kraju liniji zato i shvatio i pobjegao u manastir Krušedov. I on u manastiru Krušedovu počinje da se bavi prevođenjem pandekta. Gde nema biblioteke, nema knjige, nema ništa, odlazi do Sombor, odlazi do Novog Sada, ujutru uveče se vraća bez hrane, bez ičega. I to je njegov rad. Vatazar Bogišić, ogromno je, pazite, 15.000 knjiga. Vatazar Bogišić poklanje samo u Cavtatskom arhivi u Cavtatu, gde on rodio. 15.000 poklanja, gde su ostale? 2.000, 10.000 pisama je sačuvano Vatazara Bogišića. Toga 2.000 sa najčuvenijim ljudima kulture, nauke, prosvete i svega drugog. Od Laze Kostića, šta je sačuvano? Od 100 pisama koje su sačuvana, prepiske sa Vatazarom Bogišićem, oko 80 i nešto je sačuvano u Bogišićevoj arhivi, ovih nekoliko svega je sačuvano u Matici Srpskoj. Prema tome, ni to nije uspio da sačuva. Tako da, ja voleo da u arhivi Duđerskih može nešto da se nađe, ali nema šanse, ili ta porodica posle toga, nije ona posle toga nešto ostavila za sobom, vidite i taj zamak kako je prošao, jer sad su ga te obnovili, tako da su ga obnovili sad, Duđerski, jesu. Dobro, tako da evo, nažalost, mislim da je to slepa ulica, tu tražiti, teško. Hvala. Ok, sad je finalni apel. Finalni apel.